velikoj sali muzičke škole večeras koncert Beogradskog gudačkog kvarteta, kako za aranđelovčane, tako i za mlade muzičare upravo muzičke škole Petar Ilić. Tim povodom razgovaramo i sa gospodinom Dušanom Stojanovićem. Kažite nam šta ste pripremili za aranđelovačku publiku i kako ste zapravo osmislili, odnosno koji su to kompozitori koje ćemo večeras čuti? Pa evo sam prvo da kažem da nam je drago da smo ovde u Aranđelovcu. Prvi put nastupamo u stvari kao gudački kvartet, kao naš ansambl ovde, mada smo mi pojedinačno kao muzičari već svirali puno navrata u različitim ansamblima u Aranđelovcu, tako da za večera smo spremili jedan interesantan program koji je sastavljan isključivo od kompozitora, znači srpskih kompozitora, domaća muzika, ali jako, da kažem, vrlo prilagodljiva nekoj opštoj publici i mislim da će svima biti jako zanimljivo ono što ćemo večeras izvoditi. To su nekoliko kompozitora, tačnije 6 kompozitora, mlađe i starije generacije, tako da ja verujem da će svi uživati. Rekli ste večeras samo domaći kompozitori, ipak svirate svakako i strane i koliko sam pročitala svirate, da kažemo, i različite, upravo te neke novije, da kažemo, melodije. Kako publika reaguje na to? Sve zavisi kako se svira, ako se lepo svira, onda publika reaguje na sve, bez obzira koja vrsta muzike, koji žanr je u pitanju. Ali ono što nas posebno raduje, recimo baš ovaj program smo izvodili u puno gradova u Srbiji i svuda je naišao na lep prijem, tako da je, eto da kažem, nešto što će sigurno biti zanimljivo i večeras publici ovde. Svirali ste u brojnim dvoranama kako u Srbiji, tako i širom Evrope. Evo večeras u našoj sali muzičke škole čuli smo da ste malo već probali, da kažemo, pre koncerta kako vam se sviđa akustika i naša sala u muzičkoj školi. Pa jako lepa, baš uživamo i uopšte cela scena je jako ovako prijatna za sviranje. Akustika je vrlo dobra, tako da ja mislim da će biti vrlo uspešno večeras. Ja bih teo i da se zahvalim muzičkoj školi što nam je to priredila, omogućila da sviramo kod njih u ovoj lepoj sali, posebno direktoru gospodinu Branku, tako da eto, uživat ćemo opet, ponavljam, svi večeras. Vaš gudački kvartet, ako se ne varam, iako je tačan podatak, od 1991. godine postoji? Jeste, da kažem, prva ideja o nastanku kvarteta još davne, 1991. Ali do sad se, da kažem, dosta ljudi je prošlo već kroz kvartet, nije se održala ta neka prva postavka. Ja sam, recimo, došao u kvartet 1993. Znači, kad kažem, davne 1993. Nevenka Tatić 95. ili 6. i tako dalje, ali recimo u ovom sastavu koji svira večeras već radimo jednom 7 godina, tako da je, da kažem, već ustaljen i dobro uigran sastav. Često čujemo u poslednje vreme da je kriza nekako u kulturi, odnosno da je kultura malo skrajnuta, ali upravo postojanje vašeg gudačkog kvarteta, sve ono što ste vi postigli tokom karijere je dokaz da zapravo kvalitet pronađe svoj put. Lepo ste rekli, nadam se da je to isto i u našem slučaju kvalitet presudan. Naravno, to je i dobra volja svih nas da prosto držimo ansambule, nije lako uvek uklopiti 4 ljudi različitih i, da kažem, i muzičkih i životnih afiniteta, ali nekako smo se našli, što je vrlo bitno. Mi smo prijatelji van scene, tako da je to vrlo značajno za rad ansambla svakog, pa je to i našeg. Muzička škola i direktor zapravo se trude da dovedu dobre, kvalitetne muzičare, kako za aranđelovčane, tako pre svega i za učenike svojih škole, da na pravi način čuju i osete upravo profesionalce na delu, da kažemo. Zbog toga je važno, čini mi se, da kažete i vi neku poruku upravo učenicima muzičke škole i budućim vašim kolegama. Pa sad, teško je sad reći nešto mnogo pametno, ali u svakom slučaju, eto, deco, ako volite da svirate, samo svirajte i to je to, eto. I da uživajte. Uživajte, da.